Dakle, da se aplauz. I evo, uvek smo svi nekako najrazdraganiji i najsrećniji i emocije su nam na najvišem mogućem nivou kada u studiju, a i napolju, a i gde god da se nađemo, u našem društvu pojave ovako divna, mala stvorenja, najmilija na svetu i najdraža. Imamo 4 bebe ovde i naravno velike, to su uglavnom mame i Marko jedini. Jesi ti privatno tata ili privatno nisi tata? Privatno nisam tata. Još nisi, da. Ali u trenutno si ovde sa nama kao medicinski tehničar, odnosno radiš i u porodilištu i saradnik si Bebo klub portala, kao i školice Mamin san, i pričat ćemo o dojenju. Hoćemo prvo od mama, pa ćemo Marko tebe onda da. Naravno. Samo da vidimo ko su nam ove bebice ovde i ko su mame. Anastasija, zdravo. Zdravo. A ti si poznata ljudima i sa Instagrama najviše, jeste, tako? Jeste, da, Anastasija na Instagramu, ali sam srećna što sam počela dosta da pričam o tim temama vezano za bebe i da malo raširim svest posebno o dojenju. Da. Koliko tvoja beba ima meseci i kako se zove? Andrej ima 5,5 meseci. 5,5. I on sad doji ili spava? Šta radi? Zaspao je, dojio je pa je zaspao. Dojio pa je zaspao. Misić, majče, ja višački. I prvi put da je u nekoj emisiji. Prvi put. A, pa znači ovde su nam premijerno bebice. Prvi put. Ovo će biti lepo za pamćanje jednog dana kad budete gledali. Da. Dobro. Dojiš od početka? Jeste. On je bio na institutu, tako da par dana je dobio iz banki mleka, ali odmah sam ja nastavila i jako sam ponosna na to, jer moram da priznam da nije bilo lako. Jel nije bilo? Šta ti je bilo najveći problem? Nije bilo lako. Pa najveći problem bio što on ima i žuticu, bio uspavan, ja sam jako bila uporna i želim da kažem svim mamama da je upornost najbitnija. I mislim da noge, jer nisu dovoljno edukovane, daju formulu ili zato što misle da će tako sebi da lakšaju, ali zapravo je mnogo lakše kad mama doje, jer je to mleko koje je uvek zagrejano i spremno, a najzdravija opcija za vašu bebu. Pa ukoliko je moguće. Naravno, da. Naravno. Da. Da. Zato što znam to kad si rekla imala žuticu, imala sam sličan slučaj. I toliko sam se trudila, dala sve od sebe i uspela sam, ali nije bilo lako do kraja. Tako da moramo da vodimo računa mamama koje baš ne mogu nekada. Da. E, da vidimo kad nam je ovde. Ja sam Tamara, ovo je Aleksa. Mi smo ovde najstariji. Najstariji. Aleksa ima 15 meseci, tako da iza nas je taj dojenički status od tih 15 meseci uspešnog ekskluzivnog dojenja. Hej! Pa ti si ovde najstariji, baš te briga, svi moraju da te slušaju, a mamina torbica je najzanimljivija na svetu trenutno, pored svih igračaka koje ima. To tako uvek bude. Da vidimo ko nam je ovde. Imamo još bebica. Čekaj, nju ću ostaviti za kraj. Ko nam je ovde? Ovde je Mila i mama Tijana. I mama Tijana. Tako. Koliko Mila ima? Mila ima 3,5 meseca. Pa ja sam baš malena princeza. Tako je. Ali izgleda kao i gleda kao velika. Njoj drugi put u emisiji, pa je iskusna sada već. Drugi put? O, tako je. Ona je već iskusna. No, da. Ona zna kako da se ponaša. Jeste. Za malo mikrofon da uzme. Jeste, kako je tvoje iskustvo? Trenutno sa Milom jako prijatno iskustvo. Je starijeg sina, malo je bilo teže sa njim. Nismo dugo dojeli, ali sa Milom ja, verovatno mama iskusnija i to sve lakše ide, a i Mila je jako dobro beba i fina, tako da sa njom to sve super ide. Za super ide, da. Pa dobro, ima i do dece, kakve su bebe, ima i do mama, ima do koje čega. A ovde, ljudi, imamo bebu od samo 18 dana. Da vidimo ko nam je tu. Ja sam Danijela Stojanović, na Instagramu Mamin život. Ovo je beba Simona, stara 18 dana. Inače, drugo dete. Prvo dete je sisalo skoro 2 godine i meni je inače dojenje pesma. Znači, i sa prvom devojčicom i sa drugom nisam imala problema, bila sam jako uporna. I kako sad, vidim, da, čim je drugo dete sve lakše? Već sa 18 dana, evo ide ona, čak i u emisiju. Sa drugim detetom je mnogo lakše, mnogo ste organizovaniji nego sa prvim. Tako da, mislim da je sa trećim tek. Ona već najavlja, odlično. Znam u što. Ne zna. Još ne zna, evo sad je sazna upravo. Tako da, mnogo ste organizovaniji, opušteniji, spremni na roditeljstvo. Da. I ja sad ovako, kada se nađete negde u javnosti, jel vam nije problem da dojite i kako vas ljudi gledaju zbog toga i kako se vi osjećate zbog toga? Pa meni nije problem. Pogleda ima i nema. Tako da prosto ko želi pogleda, ko ne želi okrene glavu, sve je to okej. Sve je to okej. Znači u suštini mame manje više
uživaju u tome i gledaju na svoj način kako da reše stvari. Evo, tvoj je malo stariji, pa jel ti ga dojiš svuda? Ja moram da priznam da sam to probila led, da kažem, sa dojenjem javnosti na moru, jer sam imala malo, pošto mi je prvo dete i nije mi bilo sve jedno, ali nakon toga sam krenula da ga dojim svuda i da nemam problem. Znači, beba bira gde on kaže, tu doji kad je gladan, tako da. Prioritet. Prioritet, naravno. Prioritet. Marko. Ja nemam dojenačkog staža, ali dobro. Ali si tu da pripomogneš mamama, da im daješ razne savete. Koje je najčešće pitanje što se mama tiče i šta je to što ti njima savjetuješ? Pa, najčešće pitanje se uglavnom svodi na dovoljne količine mleka. To je jedan fenomen koji prati čitav proces dojenja, s obzirom da se sve majke onako pod dejstvom majčinskog instinkta konstantno pitaju da li je dete gladno ili nije. Jeste, zato što kad se u flašici mleko, onda znamo koliko je popilo. A kada doji, nemaš pojma da li je još gladno, da li nije, da li treba još da jede, da li ne treba. Tako je. Stvar kod dojenja nije da ono treba sad tu nešto da se pomaže i da tu postoji neka magična receptura, nego prosto da ono treba da se podrži, da ono treba da se usmeri i u situaciji u kojima je ono najbolja moguća opcija, svakako treba da se produži što je duže moguće. Šta to znači što je duže? Do kada? Dok je na obostrano zadovoljstvo i interesovanje, do tada. Znači, ne može do pete godine? Ako je do pete godine na obostrano zadovoljstvo i interesovanje, neka se slobodno nastavi s tim što, opet kažem, tu se prepliče dosta stvari i modern život, nažalost, ne garantuje. Neće baš i da dozvoli do pete. Tako je, dobro. Tako je, ali u slučajima, najgora moguća stvar koja može da se uradi uopšte ženama koje doje, jeste da se upute te osude. Žene su posebno osetljive u tom nekom periodu nakon porođaja i sve shvataju lično, bez obzira da li je u pitanju i dojenje ili da kažemo ne dojenje, mora prosto da se snimi neki obrazac i obraćanje i uopšte izloženja stvari ženama. Zato kažem, prvenstveno se sve svodi na pruženju podrške. Ono što mi radimo kroz te naše, ajde kažem, Instagram profile i uopšte društvene mreže, jeste da pružamo podršku tom dojenju. Između ostalog, ja držim i predavanje u školi Mamin Sana, saradnik sam i ovog pomenutog portala bebo.klub, gde se kroz tekstove, pojavljivanja i uopšte bilo šta trudimo da raširimo svest i o toj stručnoj strani dojenja kako bi na najbolji mogući način pružili podršku. E sad, da li će neko dojiti ili ne, svakako to zavisi od situacije. Nismo svi prosto u istoj situaciji i pogrešno bi bilo osuditi majku koja odluči da ne doji svoje dete. Nikako. Sad, da li je to njena odluka svesna ili to zbog nekih opravdanih razloga, to je već isto na stranu priča, ali znam lično mnogo žena, a i sama sam bila u jednom trenutku onemogućena da dojim, iako sam dala sve od sebe. Ne možete im da zamislite. Znate ono kad vam kažu da li si pila dovoljno, da li si jela dovoljno, da li imaš agade, da li nemaš, da li si stiskala, da li nisi stiskala. Sve sam na svetu radila i ne može. I onda sam pored toga još sve radila. Na kraju toliko da jedno dete bilo izmučeno i ja i sve zato što sam slušala da mora. Znači, nije smak sveta ako ne uspete žene da znate koje ne možete. Dakle, ako možete, najdivnija stvar, ako ne možete, u redu je. Da ne bude sad propagiramo i da druge mame nisu dovoljno mame. Puno korisnih informacija je tu, na vama je samo da odaberete pravi izvor i da čitate, a na kraju krajeva, evo, reći ću to ime i ove devojke su ovde uvek otvorene za pitanja, tako da znam masu njih koje upućujem da se obraćaju njima, jer ja koliko mogu sa stručne strane da im pomognem, toliko sa praktičnog dela priče. Mame ipak mogu da više. Tako je, ipak su one majke koje su 24 sata sa tom decom i one mogu da im pomognu da se što lakše snađu u čitavom procesu dojenja. Dobro, ja tebi samo ostaješ da zahvalim i da ti poželim da i ti uskoro iskusiš ovako nešto. Da ja dojim. Pa ne, da imaš svoju bebu koju onda će tu biti blizu tebe skoro 24 sata, pošto, da, mame su 24 sata, tate malo manje, ali ovoga to ti u sveg srce želim, pa da onda dođete ponovo svi zajedno, a do tada vi mi rastite, budite lepe, pametne, u stvari lepi pameti, pošto ovdje imamo i frajere. I mamama želim svu sreću ovoga sveta. Da, ovdje nam je mali gospodin Doj, jedan spava. Kako smo se podelili, tu su... Da, baš je. Gospođica gleda i 18 dana naša beba. Hvala vam svima mnogo. I mame, samo naprijed. Hvala i vama što ste nas ugostili i ovo je još jedan pravi primjer kako to treba da ide, zaista. Da, hvala vam svima.